Dogovor sa Prištinom bit će uslov bez koga nema članstva u Evropskoj uniji. Predsjednik Aleksandar Vučić izjavio juče da je tokom samita u Sloveniji u prisustvu francuskog predsjednika Emanuela Makrona i nemačke kancelarke Angele Merkel razgovarao sa premijerom Kosova Albinom Kurtijem o priznavanju diploma i zanimanja. To, kako tvrdi, nije statusno pitanje, a dogovor na tom polju doprineo bi slobodi kretanja u regionu i pomogao ljudima bez obzira na njihovu nacionalnost. O tome šta se još dešavalo juče na brdu kod Kranja, na samitu Evropska unija Zapadni Balkan, u prelistavanju štampe razgovaramo sa Natašom Dragojlović, koordinatorkom Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji i Zoranom Milivojevićem, karijernim diplomatom. Dobro jutro vam želim. Dobrodošli. Dobro jutro. Poštovanje. Ne znam šta bih pre da vas pitam od ovog samita, ali nekako mi se prvo pitanje nameće. Malo je nama običnim građanima, laicima, nejasna ova poruka juče. Mi vas želimo, ali ne možemo da kažemo datum, i sad to definitivno više nije ona 2025. o kojoj smo pričali, pa boga mi ni 30. niko ne pominje. Da li je ova šestorka dobrodošla u Evropskoj uniji i da li nas zaista smatraju evropskom porodicom? Dobro jutro i vama i vašim gledalcima i hvala na pozivu. Ništa nejasno nema u porukama Evropske unije od trenutka kada su i države Zapadnog Balkana kao i one pre iz centralne i istočne Evrope izrazile želju da postanu članice. Uslovi se znaju. Oni su isti za sve i ono kroz šta su prošle države istočne i centralne Evrope, pre nego što će postati države članice, to sada čeka i druge kandidate, među kojima je i Srbija. Poruke su jasne. Od 2003. godine se govori da evropski projekat neće biti zaokružen ukoliko sve države, pa i ove Zapadnog Balkana, ne budu članice Evropske unije, ali tu postoje neki kriterijumi i oni su također vrlo jasni i od toga u kojoj meri smo voljni da te kriterijume ispunimo i političke i ekonomske i da usaglasimo naše zakone sa zakonima Evropske unije zavisi kada ćemo biti primljeni. To licitiranje sa datumima je možda interesantno za naslovne strane štampe. U praksi je brzina, kao što nam je te 2003. godine poručeno, u našim rukama i samo u našim rukama. Da su države ove šestorke koju vi pominjete zaista uzorne demokratije u kojima je uspostavljena vladavina prava, u kojima je i nivo korupcije i organizovanog kriminala sveden na minimum, šta bi drugo mogla da kaže Evropska unija osim da želi da nas primi? Dakle, ja bih voljela da smo to ranije... Dakle, vi kažete da mi nismo uradili ono što je trebalo da uradimo. Mi nismo uradili onda kada je Evropska unija bila daleko spremnija nego danas da nas primi. Propuštene su ozbiljne prilike i šanse od 2000. do 2014. godine. Kada mi tek ulazimo u pregovore, do tada je taj proces mogao i morao da bude završen, barem u Srbiji i Crnoj Gori, mogla je to i Makedonija, Severna Makedonija, mogla je to i Albanija. Nažalost, Evropskoj uniji nije ostalo ništa nego da ponavlja te iste kriterijume, a rokove produžava i ostavlja državama koje su kandidati da same biraju brzinu. Jesi vi slažete, Zorane, da ovo što nema datuma ni ovoga puta konkretnog, kako to može da utiče? Zašto bi, kako bi se sada trebalo ponašati na Zapadnom Balkanu? Evo, ovo o čemu je gospođa Dragojlović govorila, to je tačno. To je onaj deo koji zavisi od nas. I to je nesporno i to traje. A šta ne zavisi od nas? Međutim, ima i drugi deo, da je Evropska unija nije više ta Evropska unija od predno 10-15 godina. I da u samoj Evropskoj uniji postoje smetnje, da tako kažem. Dakle, postoje, najblaže rečeno, dve struje i to odražava ova deklaracija upravo u ovoj tački 1, gde se pominje proširenje. Postoji jedna struja koja se zalaže za proširenje i za prijem novih članica i postoji jedna struja koja daje prednost unutrašnjim problemima i rešavanju unutrašnjih pitanja u Evropskoj uniji. Zbog toga mi nemamo konkretno ni termine, ni datume.
Nemamo, ja bih rekao, sadržaj što bi trebalo da prati tu evropsku perspektivu, da imamo tačno neku mapu puta i da tačno znamo šta treba da uradimo u kom roku i da od toga zavisi konkretno ulazak. Tamo se pominje proširenje, dakle, Evropska unija ostaje posvećena politici proširenja i to je nesporno. Ali isto tako se pominju i uslovi. Pominje se potreba reformi, to je ovo o čemu je gospođa govorila i to je potpuno tačno. Dakle, to je onaj deo koji zavisi od nas. A se pominje i sposobnost Evropske unije da prihvati nove članove. Dakle, to je ono što odražava aktuelno stanje u Evropskoj uniji, probleme sa kojima je ona suočena, posle izlaska i Velike Britanije i Brexita i tih nekih suprotstavljenih stavova. Treba podsjetiti na Macronovu doktrinu ili na Macronovu politiku protiv proširenja i davanja prednosti unutrašnjim problemima, konsolidaciji Evropske unije. Sad vidimo iz nastupa gospođe Merkel da se i ona sa tim na neki način slaže. Dakle, to je, da kažem, ta grupacija koja smatra da i Evropska unija treba nešto da poradi unutra, da se konsoliduje zbog problema sa kojima je suočena, a da politika proširenja ostaje, ali u određenoj meri i u zavisnosti od toga. I zbog toga mi nemamo ništa precizno i ovog puta imamo, evo, posle Solonskog samita 2003. čini mi se, imamo stalno evropsku perspektivu i to je nesporno. Ali nedostaje taj sadržaj i nedostaje, kažem, to nešto što bi tu evropsku perspektivu jasno definisali, mi bi znali gde smo. To je jedna stvar. Druga stvar je kad je reč o Srbiji. Srbija ima i dodatne neke uslove. Mislim, kosovsko pitanje, rešavanje tog pitanja i tako dalje. Je li onda Dodik u pravu kad kaže da Francuska i Holandija, kako kaže, lažu nas da ne daju proširenje i da od toga nema ništa od evropske perspektive i da nećemo ući u Evropsku uniju dok se ne prizna Kosovo? Pazite, oni, ne, to, dok se kosovsko pitanje ne reši, to svakako ne. Mislim, to svakako. To je kondicio sine qua non. Dakle, to je pitanje koje mora da se reši i to nije od juče, to znamo. Dakle, svi ti problemi koji opterećuju jednu zemlju moraju da se reše. Nema šanse da se ponovi Kipar. Dakle, da se primi jedna država koja ima nerešen problem tog tipa kao što ima Kipar. Drugo, Francuska i Holandija, oni ne lažu. Ali ima ono ali. To je ono o čemu sam malo pregovorio. Dakle, dajte prvo da vidimo gde smo mi, šta smo, da rešimo to, pa ćemo onda da idemo dalje. Znate, nije mala stvar primiti, recimo, jednu ili više država sada u ovoj situaciji kad, ponavljam, Evropska unija ima i ozbiljnih unutrašnjih problema sa kojima je suočena i ima potrebu da u narednom periodu sanira tu priču od ideološke pozicije, od reafirmacije vrednosti do nekih drugih pitanja koje opterećuju. I vi ste rekli malo pre, uslovi se tačno znaju, šta smo radili, koliko smo radili, to evo vidimo i sami sad s porukom ovog samita na brdu kod Kranja, ali i ovo o čemu gospodin Milivojević govori, da i oni imaju svojih problema. E sad, mi pričamo ovde o evropskim vrednostima. Te evropske vrednosti čini se da izostaju prilično neki duži period, ajde ja sad ne mogu tačno kažem koji, i u nekim članicama Evropske unije, mislim na Mađarsku i na Poljsku. Da, pa demokratija svakako spada u osnovne vrednosti na kojima je izgrađen takav jedan savez država kakva je Evropska unija, i to svakako sve što demokratija i vladavina prava podrazumevaju jeste nešto što je u svakoj državi članici Evropske unije trebalo da se podrazumeva. Međutim, sve krize koje su zapljusnule čitav svet pa i Evropsku uniju pokazale su nam da to nisu zauvek uspostavljene ili vrednosti koje se ničim ne mogu ugroziti. Dakle, one mogu da budu ugrožene u svakoj državi, pa i državi članici Evropske unije koja je jedan puta dokazala da jeste demokratska. Dakle, pod različitim uticajima i različitim krizama, to su neke vrednosti koje su stalno na udaru nekakvih retrogradnih snaga, pa tako sada u Mađarskoj i Poljskoj, što nije izgovor ni za koga. To što Evropska unija želi da se unutar sebe
rekonstruiše, da se preispita i da to radi u jednom otvorenom procesu, to jest dijalogu o budućnosti Evrope koji se upravo odvija u Evropskoj uniji, znači da je ona sposobna da uvidi svoje greške, probleme u funkcionisanju i da ih ispravlja, popravlja, jel tako? To je jedan proces. Međutim, ja ne razumem nikako otkud je to izgovor da mi ne promenimo ustav, da mi ne štitimo bolje sobstvenu životnu sredinu ili prava radnika ili intelektualnu svojinu. Dakle, kako to može biti smetnja za dalju demokratizaciju, modernizaciju Srbije ili bilo koje druge zemlje kandidata? Da. Dobro, i jedna od poruka je bila, mi nemamo konkretan datum, ali vi se ponašajte mi i dalje. Mi imamo konkretan datum 2018. godine, kada se na tome insistiralo, mi smo dobili stratno, to mi kolokvijalno zovemo, strategija proširenja Zapadni Balkan do 2025. Nije tačno. Šta smo mi uradili od te 2018. do sada? Ništa. Ništa specijalno. I Srbija i Crna Gora, koje su bile predvodnice tog procesa, najdalje odmakle u pregovorima, nisu, dakle, ubacile u šestu brzinu, nego su vozile na leru. I sada smo, kako da vam kažem, nigde na pola procesa, u formalnom smislu, suštinski, mi vidimo da na tom putu ne mogu da kažem da se ništa ne radi, radi se u formalnom smislu, ali stvarno mi jesmo sve dalje od tih evropskih vrednosti koje su bazične i koje podrazumevaju pre svega demokratiju i vladavinu prava. Ja ću vas podsjetiti da se ona komunistička Jugoslavija raspala zbog toga što tadašnji rukovodioci nisu uspeli ili da shvatili da prihvate da je Berlinski zid pao i da je sada demokratija nešto što je uslov političkog opstanka u Evropi. One zemlje koje su nastale na ruševinama te komunističke Jugoslavije, Hrvatska i Slovenija, koje su to prve ukapirale i uspele da sprovedu, jesu danas članice Evropske unije. One koje su sve razumele osim demokratije, ostaće na marginama Evropske unije, žaleći sa tim dobom komunizma za koji oni misle da je demokratija. Eto, u tome je problem, da vam ja kratko i jasno pojasnim. I dobro, i sad ovo o čemu smo pričali, što je gospodin Milivojević pomenuo, imamo te struje u Evropskoj uniji. Holandija, Francuska, ja mislim Belgija, ispravite me ako sam pogrešio, su ta jedna struja koja kaže ne za sada. A ne kaže ne za uvek i ne kaže ne ako se ispune uslovi. Ali nije ni toliko fleksibilna kao što sa ove strane imate. A zašto bi, ja biste vi bili fleksibilni? Da ste poreski obvezni Holandije i da ste ovolike milijarde... A što to ne smeta Mađarima, Austrijancima, Poljacima, toj višegradskoj celoj grupi koja se zalaže za proširenje? Nije cela. To su sve poreski obveznici Evropske unije iz čijih džepova i budžeta je evo sada u narednih 7 godina 30 milijardi evra bespovratne pomoći, ne kredita kakvi se dobijaju od Kineza ili od Ruske federacije, nego bespovratnih sredstava iz džepova i budžeta građana Evropske unije. U reforme koje ove države treba da približe standardima koji već važe u državama članicama Evropske unije. Pa da li biste vi primili nekoga ko uprkos takvoj pomoći nije u stanju da promeni svoj ustav, da zaključa zagađivače, da pređe na obnovljive izvore energije, da štiti ljudska i manjinska prava? Da li biste vi primili takvu državu? Dobro, ali ja vas pitam, dobro, rekli ste sad da li biste, znamo šta bi svako rekao kao odgovor, ali hoću da vas pitam, zašto jednima to sve toliko smeta, a jednima ne smeta toliko? Ali mene to, pravo da vam kažem, uopšte ne interesuje da li ali građane interesuje, jer malo ne razumeju. Građane bi trebalo da zanima, naše građane i poreske obveznike bi trebalo da zanima zbog čega se naša životna sredina ne štiti kao u Evropskoj uniji, zbog čega mi ne dišemo isti vazduh kao Evropljani, zbog čega nam prava nisu zaštićena kao u većini država Evropske unije. Dakle,
to šta misle lideri ovih nekoliko država, nas kao građane ne treba da zanima, ovo je naša zemlja. Mi treba da se pitamo zbog čega, evo, 21 godinu od demokratskih promjena mi ne možemo da živimo u demokratskom, uređenom društvu u kom su nam garantovana prava i slobode u 21. veku kao evropskom narodu koji ima i neku političku tradiciju i političku kulturu. Ja se nadam da se i vi to svakog dana pitate šta to s nama nije u redu kad ne možemo da uredimo državu na način da to bude jedna uzorna evropska demokratija. Šta to mi ne možemo da uradimo? Zbog čega nam je to ovako? Zbog čega ovo sve što gospođa Dragojlović priča? Sve što priča, naravno, to je onaj deo naših obaveza. To je jedna stvar, i druga stvar treba imati u vidu i sa koje smo pozicije mi startovali u celoj priči. Prema tome, ne možemo se porediti sa razvijenim zapadnoevropskim državama. Mi ih tek jurimo da dođemo do nekog standarda i do nekih vrednosti. Ali to je tema za nas. Ja bih ponovo podsjetio na ovo što ste i vi rekli. Dakle, postoje države koje se protive proširenju. Dakle, radi se o političkim stavovima tih država. I moram još nešto da ispravim, gospođu Dragojlović. 2018. je komisija usvojila strategiju proširenja, ali i Savet Evropske unije, dakle, države članice to nikad nisu prihvatile. Prema tome, države članice odlučuju, a ne komisija. Znači, taj datum nikad nije bio taj datum. Nikad nije verifikovan i nikad nije ispoštovan. Prema tome, jedno je administracija. I vi kad čitate ove papire, prepoznajete administraciju, prepoznajete stavove koji su uglavnom u Briselu skupe. Međutim, države članice su te koje odlučuju. I prosto ne može se zanemariti i taj element gdje ne postoji konsenzus u Evropskoj uniji i ne postoji jasan stav nekih država o proširenju. Načelno da, ali konkretno ne. Prema tome, to je nešto što također moramo imati u vidu kad govorimo o ovom. A ovo, da mi treba da iskoristimo sve mogućnosti da svoju zemlju uredimo prema vrednostima Evropske unije, pa naravno. Pa to je, da tako kažem, prvo i osnovno pitanje. To uopšte ne zavisi od toga da li mi hoćemo da uđemo ili ne, nego zavisi od naših potreba. Dobro, valjda nas interesuje, inače, zarad naše svakodnevice egzistencije, taj čist vazduh. I sad samo i ovo da kažem, vi kad pogledate ovu deklaraciju od juče, vi imate taj ekonomski deo koji je nikad bolji, da tako kažem. 10 milijardi bi trebalo Srbiji, jel tako? I ponuda koja je tamo nije do sada bila ovakva i treba iskoristiti na svaki način. Ali iskoristiti ne samo u ovom ekonomsko-socijalnom smislu, nego i u ovom društveno-političkom smislu da se i tu stvari unaprede. I ne sme se propustiti prilika da se sad ova sredstva koja se nude ne iskoriste. I to zavisi od nas. Mi moramo, 9 milijardi su grantovi, dakle to je potpuno besplatno. A onih 21 je vezano za projekte. Dakle, morate imati projekte, morate imati konkretne stvari da biste taj novac povukli. Prema tome, pred nama je jedan period koji možda bude izuzetno koristan da masu ovih stvari rešimo i da se približimo o onoj poziciji gdje ne mogu da nas odbiju. A to važi od nas. To zavisi od nas. Hoćemo li te pare iskoristiti i gdje nam je goruće? Na šta bi ih trebalo prvo usmeriti? Ja mislim prvo i najpre na zelenu agendu. To jeste prioritet i u Evropskoj uniji. Dakle, najveći deo tog novca bi trebalo da ode u tu svrhu. I od toga nam zaista sve drugo zavisi. Međutim, tu postoji jedan preduslov koji se zove vladavina prava i garancije, dakle, da će ta sredstva biti korišćena za ono za što je programiran u državi koja ta sredstva koristi, bez mogućnosti korupcije, malverzacije i tako dalje. Dakle, to jesu važne stvari. Važno je da građani budu o tome informisani. Ministarka Joksimović skoro iznela je rezultate nekog istraživanja koje pokazuje da je 43% građana Srbije nekada čulo za neki projekat koji se u Srbiji realizuje s pomoć evropskih fondova, i to je dobra vest. Dakle, trebalo bi da na svakom ćošku vidimo po neku tablu sa logom Evropske unije i da zaista imamo punu svest o tome i koliko je naših bolnica i obdaništa
izgrađeno tim novcem koji je, opet ponavljam, bespovratan u velikom delu i to jesu sredstva, dakle, izdvojena iz budžeta građana Evropske unije. To bi stvarno visoko trebalo oceniti. Ono što je meni, na primjer, zasmetalo u ovoj deklaraciji jeste deo o raspravi o budućnosti Evrope, to jest Evropske unije, gde se kaže učestvovaće svi Evropljani. Mislim da mi nismo baš kao svi Evropljani, ovih šest država i građani ovih šest država kandidata za članstvo u Evropskoj uniji, ipak su nešto više, recimo, nego Moldavija, Gruzija, Ukrajina. Mislim da mi imamo mnogo više prava da danas da budemo ti Evropljani koji će učestvovati. Tako i da nas se doživljava kao Evropljane, a na nama je da dokažemo da smo i veći Evropljani od nekih koji uživaju u članstvu Evropske unije. Ja bih s time, recimo, bila jako srećna. I evo, kada pričamo o tome šta može biti uslov, Vučić je rekao da nije bilo direktnog uslovljavanja prijema Srbije priznavanjem Kosova, ali da nema sumnje da će rešavanje problema Beograda i Prištine biti uslov za ulazak Srbije u Evropsku uniju. Šta sad to konkretno znači? I koliko sad, evo, mi smo pominjali malo pre ove zemlje koje, ja ću opet reći, nisu toliko fleksibilne i imamo ove koje su fleksibilnije. I imamo sad zemlje koje ni same neće priznati Kosovo i Vučić je imao sastanke, ja mislim, sa svim tim, osim sa Kipra. Kako sam vidio, nisam pročitao da je se našao sa bilo kim sa Kipra, ali sa ovih četiri i sa Češkim i sa Španskim i sa Grčkim i svi su rekli da neće priznati Kosovo. Vidite, i tu je stvar potpuno jasna. Mi smo 2014. kad smo počeli pristupne pregovore prihvatili pregovarački okvir. Dakle, to je dokument koji određuje sve elemente našeg pregovaračkog procesa. Tamo jasno stoji normalizacija odnosa Beograd-Priština koji treba da proizvede pravno obavezujući sporazum. Ništa tamo ne kaže kakav je sporazum, da li znači priznanje ili ne. Ali ne, znači da se mora priznati. Dakle, normalizacija. I mi ne možemo drugačije to ni da posmatramo nego kao normalizacija. To je prva činjenica. Druga činjenica je Evropska unija nema stav. Prema tome nema ni pravo, a nema ni obavezu da insistira na tome jer ima pet svojih članica koje to ne priznaju. Prema tome ni mi nemamo obavezu da po svaku cenu priznamo da bismo stvorili uslove za ulazak. Dakle, mi imamo obavezu da normalizujemo odnose. Pregovarački proces koji je u toku, ovaj briselski proces na osnovu briselskog sporazuma i ovaj briselski dijalog, kad smo mi u pitanju, upravo i govori o normalizaciji, dakle o svim životnim pitanjima, o ostvarivanju onih četiri slobode koje su važne za Evropsku uniju, svih onih elemenata i vrednosti koji podrazumevaju normalni život. Dakle, niko nas nije uslovio priznanjem, ali, da nema, ali sve bi bilo fino. Međutim, većina je priznala i najvažnije zemlje su priznale i one kroz normalizaciju prepoznaju priznanje. I mi to moramo da znamo. I kad Vučić kaže, traže priznanje, onda to treba bukvalno shvatiti. Jer za Nemce je normalizacija ili za Francuze ili Italijane priznanje. Prema tome oni to tako gledaju i to je uslov koga mi moramo tako da prihvatimo. Ali to ne znači da ne treba ići u proces normalizacije i tražiti nekakva rešenja, kompromisna rešenja koja bi zadovoljila i jednu i drugu stranu. Prema tome, to je, da tako kažem, stvar politike i to je nešto što nas izuzima od ostalih i što nama nalaže obavezu koju moramo na svaki način da ispunimo, ja bih rekao kao prethodno pitanje. Aha. I sad, ja neću reći priznanju, nego normalizaciji tih odnosa, koliko će doprineti ovaj jučerašnji sastanak Macron, Merkel, Kurti, Vučić? I prvo se kreće od priznavanja diploma, je li tako?
Da, pa briselskim sporazumom je krenuo taj proces normalizacije života ljudi koji na teritoriji Kosova i Metohije žive. Dakle, to je bilo u osnovi tog sporazuma koji je potpisao i Beograd i Prištinska strana. I daleko se odmaklo u implementaciji tih brojnih tehničkih sporazuma. Ono što svi znamo da nije realizovano jeste zajednica srpskih opština, što je bilo obaveza Prištinske strane. I hoće to sad biti prvo na sledećem sastanku? Mi se nadamo da hoće, jer znate kad stavite potpis na neki papir, a želite da budete tretirani kao država, još pretendujete i na stolicu u Ujedinjenim nacijama, onda ovo nije nešto što vas preporučuje za takav status. I onda se ispostavlja da je ovih 5 država članica Evropske unije koje ne priznaju Kosovo kao državu neku ruku u pravu, jer to države ne rade. Ozbiljni igrači to ne rade, stavite potpis na nešto, a zatim to izigrate i ne pridržavate se. Tako da, priznanje ili ne zavisi zaista od snage pojedinih država. Vi ste pitali za najvažnije i najsnažnije igrače u samoj Evropskoj uniji, a to su Francuska i Nemačka. Da li je važan taj sastanak? Jeste. Šta je na njemu rečeno, da li su izvršile neki dodatni pritisak na obe strane, saznaćemo. Međutim, ono što je sigurno jeste da se ne može postati članica Evropske unije sa takvim nerešenim teškim pitanjem koje je teritorijalno. Bilo bi dobro, recimo, da smo se i pre Ahtisarijevog plana dosetili da taj jedan deo svoje teritorije sami damo na protektorat Evropskoj uniji do ulaska u članstvo, međutim toga se niko nije setio. Da smo to uradili, možda bi sve ovo bilo lakše i brže, međutim nije bilo takve političke svesti čak ni među onima koji su na vlast došli posle 5. oktobra. Zoran Đinđić je pokušao da neka rešenja iznese na sto. Nažalost, prerano je ubijen i nije bilo razumevanja. Tako da danas je situacija ta koja jeste. U jednom ćorsokaku trebalo bi da uz još tešnju saradnju između Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije možda obe strane naprave neke kompromise. E sad, je li ključno u tim predstojećim pregovorima taj ponovni povratak i možda jače učešće Amerikanaca? Jer mi smo nekako videli i za ovih 11 dana koliko su trajale barikade, nekako svima nam se činilo da je Evropska unija tu mlaka, ajde neću da kažem bespomoćno, da ne upotrebim taj izraz, i onda ništa dok ne dođe Escobar, pa onda sad Lajčak otišao u Ameriku. I šta sad Lajčak kad se vrati, s kakvim on koferom nekih novih pravila, rešenja, puteva može da izađe? Evo, prosto najkraće. Pregovori se vode pod posredovanjem Evropske unije na osnovu rezolucije Generalne skupštine Ujedinjenih nacija iz 2010. godine. Dakle, premešteni su iz Ujedinjenih nacija na Evropsku uniju. To je činjenica. Drugo, pokazalo se da Evropska unija i u prethodnom mandatu komisije sa gospođom Mogherini, od gospođe Ashton do sada se ništa nije dogodilo. Prema tome... Ja vas to pitam zato što nam se nekako najviše činilo da smo bili u šestoj brzini po pitanju tih pregovora kada je došao Grenell. Samo, evo, ja hoću da odgovorim na vaše pitanje. Prema tome, formalno pregovore vodi Evropska unija. I to je format u kome se oni odvijaju. Pokazalo se da Amerikanci imaju najveći uticaj na Prištinu. I ovo što vi pominjete konkretno se pokazalo u slučaju Grenela i u slučaju prve vlade gospodina Kurtija oko onih taksi. Prema tome, uticaj Amerike na Prištinu je presudan i zbog toga je ovo posredno učešće Amerike i sad u Briselu bilo važno, jer mislim da je zahvaljujući tom učešću i došlo do ovog kompromisnog rješenja. Ali se mora jedna stvar znati. Ne mogu Amerikanci da se uključe sad u ove razgovore.
Što? Zato što se menja format, onda moraju da se uključe i Rusi i Kinezi. Dakle, Savet bezbednosti... Nije li se Escobar na neki način uključio sad? Ne, nije se uključio, on je bio sa strane. Kao što su i ranije bili... A dobro, pa znamo mi svi da se sa strane urade najviše stvari. Ali ne može direktno da učestvuje. Mislim, to moraju da zna i zbog gledalaca. Ne može Amerika sad direktno da se uključi, da sedi za stolom i da direktno učestvuje u pregovorima koje vodi Evropska unija, koje vodi Lajčak i Borelj. Ne može. Ako bi to bilo, onda se vraća stvar na Savet bezbednosti. Pazite, Kosovo je u mandatu Ujedinjenih nacija, protektorat Ujedinjenih nacija. Pregovori su izmešteni u Evropsku uniju i Evropska unija posreduje u pregovorima, ali statusno pitanje Kosovo je ostalo u Ujedinjenim nacijama i u nadležnosti je Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. I zbog toga mora da bude situacija čista. Mogu oni da vrše posredno pritisak, mogu sa strane da deluju, ali ne mogu direktno da učestvuju. Uključenje Amerike može da da vetar u leđa zbog mogućnosti pritiska na prištinsku stranu. Ovo što ste vi malo pre pitali, sad je na probi Evropska unija, ima šanse da vrati kredibilitet ukoliko na sto stavi Briselski sporazum, prvih šest tačaka zajednicu srpskih opština. Tu ćemo testirati mogućnost Evropske unije. Ukoliko toga ne bude, nećemo imati nastavak ozbiljnih pregovora. Dobro, sad, ako sam dobro shvatio, je li postoji šansa da dođe neki novi Grenel ili ne? Ne. Je li to nama ide u korist ili ne ide? Pa to je previše pojednostavljeno, pravo da vam kažem, malo je to kompleksnije pitanje i međunarodni odnosi ne funkcionišu baš tako jednostavno kao komšijski ili oni kad odete na pijac. Ja ću opet ponoviti. Najviše nam se činilo da se u poslednjih godinu i po dve nešto dešavalo po pitanju napretka. Pa činilo vam se. Ali samo, izvinite, ali tad učešće Grenela, nemojte da zaboravite, to je bilo direktno učešće Amerike mimo Evropske unije. Dakle, mimo Evropske, direktno angažovanje Bele kuće u jednoj stvari... Hoće li to Bajdenova administracija dozvoliti sebi ponovo ili neće? Ako ona lično hoće se uključiti, ali bez Evropske unije, ponavljam, ne može da se uključi u ovo što je, da kažem, i međunarodno pravno, i međunarodno politički i statusno sada na stolu. Format koji je utvrđen rezolucijom Ujedinjenih nacija. I on traje. Svaka promjena formata podrazumeva učešće drugih članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Dakle, ne samo u Amerike. Dobro. Za kraj, pitanje za oboje. Cela ova situacija nekako se čini da ne ide na ruku Evropskoj uniji u smislu zato što tu čini se da nekako jača sve više uticaj Rusije, Kine pa i Turske na ovom prostoru. Je li to tako nama izgleda kada gledamo ili ne? Da li se građani... Šta kažu poslednje ispitivanja građana? Koliko veruje u Evropsku uniju? 48%. To je znači opalo nego ranije? Opalo je ispod polovine, da. I to je slučaj samo u Srbiji. Nije tako u drugim državama kandidatima. Oni svi imaju oko 70%, čak i 80% podrške. A je li poraslo? Nemaju nikakvu dilemu da li žele da postanu članice Evropske unije. Samo je kod nas javno mnjenje polarizovano i nije ni čudo s obzirom na različite, nekad potpuno suprotne poruke i samog vrha vlasti koje zbunjuju građane. Kampanje koja se često u Srbiji vodi od strane upravo ovih antievropskih snaga protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju i uopšte njenog evropskog puta. Ali ono što je sigurno jeste, ja to stalno ponavljam, pa mi nije teško ni jutros, nikada se nije desilo da u Srbiji pobedi na izborima ili vladu formira ona politička partija koja se zalaže za to da Srbija prekine pregovore sa Evropskom unijom ili otvoreno kaže mi smo protiv članstva u Evropskoj uniji. Srpska napredna stranka da nije promenila stav od one radikalne, takođe bi ostala ispod cenzusa i oni su shvatili da građani žele da žive po standardima Evropske unije i jednog dana postanu deo te zajednice evropskih naroda i zato su u nekom momentu rekli da i mi smo za to da Srbija bude članica Evropske unije, pa su tako osvojili vlast. Prema tome u Srbiji postoji
i nacionalni konsenzus, a postoji i politički konsenzus. Vi ćete naći to u svakoj strategiji Srbije da je članstvo u Evropskoj uniji cilj, u svakom ekspozeu svakog srpskog premijera, inauguracionom govoru svakog srpskog predsjednika, da je to spoljno-politički prioritet. E, sada to sve nalazimo i u ovim evropskim deklaracijama. Dakle, na deklarativnom nivou svi su za... Praktično postoje problemi, i to ste vi u pravu, i moj sagovornik danas, jeste, postoje problemi na jednoj i na drugoj strani, ali je zadatak svakoga od nas da doprinese, da se to prevaziđe, jer ja mislim da mi posle svega što smo proživeli kao građani stvarno zaslužujemo da živimo jednim normalnim životom i po standardima po kojima već žive građani ovih država članica Evropske unije, a njih je blizu pola milijarde ljudi, neće biti da oni nisu znali šta je za njih dobro, ne jedne, građani jedne Francuske ili građani Nemačke, nego da su imali dilemu da li im to treba ili ne treba, nego smo mi ispali, jeli, pametniji nego svi oni, neće biti da je tako. I samo za kraj kratko mi recite, Lavrov u nedelju u Beogradu, šta da očekujemo? Je li to išta sad znači? Pa dobro, to... Ili će nas još više zbuniti? I to sad mislim po svim pitanjima, i po ove krizi gasa i svega ovoga što se prethodno dešava. Ne, ali mislim, tu sad ulazimo u odgovor na ono pitanje koje ste, gospođi, postavili malo pre. Otkud Kina, Rusija, Turska? Pa slušajte, to su sile. Pa to je potpuno normalno da imaju uticaj. To su igrači na globalnoj sceni. Normalno da imaju uticaj. I to što imaju ovde uticaj, to nije naš problem. Srbija se opredelila za vojno-neutralnu i politički nezavisnu politiku i ima dobre odnose sa Kinom i Rusijom. Politički su to važne države za onu temu koju smo malo pre apsolvirali. One ne priznaju Kosovo, podržavaju Srbiju vezano za njen teritorijalni integritet i suverenitet u punom kapacitetu. I to je potpuno normalno. Imamo ekonomske odnose dosta razvijene prema tome i to je važno. I Srbija se toga ne odriče i nema razloga da se toga odriče. Ona ima obavezu usaglašavanja, ali do potpisivanja pristupnog ugovora, a ne... Pre toga, mi još nismo ni otvorili poglavlje 31 koje se tiče spoljne politike. Prema tome, to je tema za sebe. Poseta Lavrova je važna. Rusija je važan partner, pogotovo sad u ovoj situaciji sa gasom i sa ovime što ste čuli, ali vezano i za ovaj proces pregovaranja. I ako mi govorimo o učešću Amerike na ovaj ili onaj način prema jednoj strani, pa imamo puno pravo da se i mi zaštitimo preko nekih naših pozicija. Naravno, ja sam pročitao negde da je Vučić i rekao idemo u Evropsku uniju, ali moramo od nečega ili nekako do tada da živimo. Pa ne, pa sigurno i nemamo razloga da se toga odričemo, ali moramo ovaj... A šta znači sad kad Vučić kaže molit ću Putina da nam pomogne oko ove krize s gasom? Pa to je vezano za cenu gasa. Vidite gde je otišla cena na 1000 dolara za 1000 kubika. A mi i dalje nam je 270. E pa sad, verovatno, moramo zaključiti ugovor za iduću godinu. I to je dosta važno. Za nas je to značajno. Veoma je važno što smo mi postali tranzitna zemlja. Ljudi to zaboravljaju. Sad gas, ne samo što se mi snabdevamo, nego i uzimamo, da tako kažem, i novac za tranzitne usluge za Mađarsku, Hrvatsku i već gde to bude išlo. Mislim da je to dobro i da je to jedna od tema. A druga tema je vezana sigurno za ovu situaciju. Teo bih nešto da kažem. Pazite, ulazak u Evropsku uniju Srbije podrazumeva da ima jasnu situaciju oko granica. Ona kao država mora da ima sa prepoznatim granicama. Srbija je jedina država na ovim prostorima koja nema garantovane granice ni dan danas. I to je jedno od pitanja, svih pitanja. Hvala vam što ste bili gosti ovoga jutra. Hvala vam. Hvala.